Etno dvorište koje je u Luki kod Bora uredila meštanka Jovanka Paunović najčešće obilaze deca, a bogatu prošlost ovog kraja ona upravo čuva zarad novih generacija. Moderni svet uveliko je zašao i u mnoga sela, ali je neki smatraju važno da se setimo dobrih starih vremena. Da li se mlađe žene i devojke interesuju za, kako se recimo nekad tkalo, da nešto nauče, da im nešto pokažete? Slabo. Slabo iz prostog razloga, zato što imaju drugi način života. Da li bar dolaze i dovode decu da to vide? Da, jako mi je drago. Puno radimo sa decom, sa našom ovde decom. Svake godine dolazi generacija koja dolazi, a inače u Boru smo često prisutni po školama, na radionicama i to mi je najviše drago. Iako nisu naročito zainteresovane za ručni rad, Jovanka ne krije zadovoljstvo što je došlo do emancipacije mladih žena i novog shvatanja načina života. Meni je jako drago što mlađe generacije, znači to su ove devojke koje imaju tu oko 30-ak i kojima su deca u školu, skupljaju se samo žene pa odu, eto, uveče, da li odu u kafić, da li na neko druženje, uglavnom u Boru. I jako mi je drago što je došlo uopšte do te promene u shvatanju položaja žena i šta žena uopšte sebi može da dozvoli. Ranije na selu to nije imalo šanse da se pomisli da ona treba negde bez muža da ode. Sad se žene, odnosno ove mlađe, da kažem žene ili devojke, tako skupe pa se druže. U mali muzej na otvorenom svi su dobrodošli, a najlepše ga je obići kada je u selu lepo vreme.